Poštovani gledalci, nastavljamo sa našim jutarnjim programom. Trenutno kod mene u studiju dva gospodina, nešto se čudno dešava. Oni su došli kod mene sa prelepljenim ustima. U pitanju su mađioničari Pixi i Zeka. Dobro jutro, dobrodošli. Da, kao što vidite, oni ne mogu ništa sada da kažu. Ja ne znam da li je u pitanju neki trik ili o čemu se radi, kasnije će nam objasniti, a evo sad ću samo da im prepustim reč. A sada, uradit ćemo nešto magično. Bez izgovorene reči. Treba će nam tvoja, moja, pomoć. Ne? Pomoć. Bila sam u pravu. Bravo za mene. Mi ćemo da listamo karte. Okej. A ti kaži stop. Dogovorili smo se. Da li je karta zapamćena? Da pročitamo i gledaocima. Jeste, zapamćena je karta, zapamtila sam i ja i moji dragi gledaoci. Odlično, jeste. To je crna karta. E, pa nije. Pa niste se dobro pripremili za ovaj trik. Šta je ovo? Nije crna karta. Znali smo, kažem. Dobro. Karta sa slikom. Nije karta sa slikom. I to ste znali. I to ste znali, bravo. Kaži naglas tvoju kartu. Sigurno smo im da kažem. Pa još ću da vi pogodite. Ja da kažem. Karta je bila 7 srce. Jel' tako? Fenomenalno! Jeste. Sigurno se pitate zašto. Tokom čitavog perioda. Nismo progovorili ni reč. Ne, ovo je nevjerovatno. Pa vi ste fenomenalni. Svaka čast. Evo jedan aplauz sad mu od mene, jer sam jedinu jasno. Dobro jutro sada. Dobro jutro, dobro došli. I vama i gledalcima, bolje vas našli. Evo ovako, ovim trikom smo želili da skrenemo pažnju povodom Svetske nedelje gluvih i nagluvih osoba. Da skrenemo pažnju na njihov problem koji imaju, znači, budu prihvaćeni u društvu i tako dalje. I zbog toga smo i ovde danas, zbog akcije Čuti i razumeti, koja se već od 2012. godine organizuje. Akcija Čuti i razumeti. Ispred kompanije Audiovox koji su ove. Znači, to je akcija posvećena deci sa oštećenim sluhom. Tako je. Osobama sa gluvonemijom. Kakva akcija u pitanju? Šta tačno? Ovako, svake godine se organizuje u nekom drugom gradu. Uglavnom se deca okupljaju, pa razne neke iznenađenje postoje za njih i tako dalje. I predavanja, i doktori, ovo i ono. Ove godine zbog COVID-a, naravno, nije moglo da se organizuje. Onda su se ovi naši prijatelji iz Audiovoxa dosetili da naprave, da nagrade najbolji likovni rad.
I sad, sve škole sa takvom decom su izabrale nekoliko radova likovnih i poslali su naravno 8. aprila, pardon, 8. oktobra, malo samo, 8. oktobra će biti izabrana tri najbolja rada. Prva nagrada je laptop, druga nagrada je tablet, treća nagrada je enciklopedija, jedna vredna knjiga i tako dalje. Već naši vrsni umetnici, slikari, ocenjivati te radove. Tako je, doktori, slikari, akademici i tako dalje. I tako da mislimo da ove godine ipak je nađe način da se održi ta manifestacija. Kako tako? Koji smo rekli datum? To je u pitanju i već traje konkurs. Tako je, traje. A kada će biti deca datum kada su izabrani? 8. oktobra. To je ovo što sam rekao, 8. aprila. Ne 8. aprila, nego 8. oktobra. Do 8. aprila ima da se izaberu još 20. Nama je malo problem da funkcionišemo ove sati, jer smo mi umetnici, pa lakše su nam gostovanja uveče, ali dobro. Ne, ali svaka vam čast, lepo ste se razbudili, lepo ste se spremili. Da li uvek tako se ukombinujete? A pa da. Pa mi gledamo da ispoštujemo da bude to sve i tako nas ljudi znaju, Pixi i Zeka, i onda mora da se prati i odelo tako da bude. Lepo vam stoji, svaka čast. Hvala takođe. Hvala. Nismo probali odelo. Da li imate neko odelo za mene? Možda iz neke torbe ili iz nekog džepa da izvadite odelo sa za mene? Imamo isto ovako, samo žensko. Ne, ozbiljno, mi inače imamo i asistentkinje i tako dalje. Pa može u nekom triku ti da budeš asistentkinju. Svaki mesec mi menjamo asistentkinju. Aha, da, zato što zašto pobegnu? Obično kad namežbamo s njom, radimo onaj trik presecanje na pola i onda nam uglavnom ne uspe i onda tražimo novu asistentkinju i tako šalimo se, naravno. Presečete je na pola pa vam treba nova. Dobro. Razmislit ću još o vašoj ponudi. Zašto mi presečamo asistentkinju na pola? Zato što nas je dvojica, tako i onda moramo da imamo dve asistentkinje. Dobro, sjajno. Recite mi, da li ste možda pripremili još neki trik za naše gledalce ovog jutra? Kako da, ima ovo trik. Pa vi to imate. Evo, ja ću nešto, ajde, evo. Evo, da pogledamo ovako. Može da se vidi sve lepo. To su dva novčića. Jeste, i evo, ja ću reći, probušeni su na sredini. Probušeni su, tako je, jedan je probušen ovde, drugi je ovde, vidi se sve regularno, tako. Sve regularno, jeste, evo. Dva novčića, dve rupe. Dva mađioničara i jedna voditeljka. Samo nemoj da me podelite na pola. Kod nas sve ide na dva. Mi delimo sve. Evo ovako, pogledaj sad dobro. Kaži mi sa kojim novčićem želiš da ja radim? Sa ovim ili sa ovim? Tvoj izbor. Ajmo sa ovim. Baš sa ovim? Baš sa tim. Da li si sigurna? 100%. 100%, dobro. Evo ovako. Znači, želiš da radim s ovim novčićem. Dobro, molim te, Bojana, daj mi tvoju ruku. Tako je. Ja ću ovaj novčić da stavim kod tebe u ruku, vidi se lepo. Novčić, jedna rupa je tu. I molim te, zatvori jako ruku. Dobro. Zatvori novčić i okreni slobodno ruku. Drži tako. Ovako. Jedan novčić je kod tebe. Jeste. I ima rupu. Drugi novčić je kod mene i ima rupu, ali tako? Da. Gledaj sada. Pažljivo gledaj u ovaj novčić. Jel se vidi? Da. Jedan, dva, tri. Molim te, otvori ruku. Otvori ruku. Ovo što si izveo tu da nema rupe, to je okej. Ali ako ovde sada... Otvori ruku slobodno i proveri oba novčića. Ja ne mogu da verujem. Dve rupice su na novčiću koji je bio u mojoj ruci. Prave rupe i pravi novčić. Ne, ali ovo je neverovatno. Ja bih voljela da idem u neku školu mađioničara, samo da ovako... Biće, kad mi budemo otvorili, biće. Šta će ti škola? Mi planiramo da otvorimo jednu školu mađioničara. Planirate? Da, da. Pa to je fenomen. Moram vam priznati da sam na YouTube-u svojevremeno kucala da vidim, kako bih to nazvala, rešenja, trika. Otkrivanje. Dobro. I bilo je vrlo zanimljivo i nekako uvek kad doznam to rešenje, to otkrivanje, uvek razmišljam, jo, pa kako je lako, kako ovo nisam se setila ranije. Ali to je valjda pravi, dobar trik kad se lako izvede, a upravo da izgleda
potpuno nevjerovatno. Nema lošeg trika, ima samo lošeg izvođača trikova. Tako da... Postoje razni mađioničari, mislim, naravno, svaka čast svakome, ali poenta je da svi rade na neki svoj način, drugačiji, ono je neko kad kaže, ovo je naš, ovo je neki dečji trik, to je bez veze, ono nije, ako se izvede dobro, ako se napravi dobra priča, ako se dobro uvežba, dobro se prezentuje, ne može da bude nikako loš trik, kakav god da je. Svaka čast. Koliko ste vi već u ovome? Koliko se bavite? Hvala, 15. godina. Magijom. Mađioničari. Mi on uvek, kad nas neko pita tako ranije, koliko se bavite? Pa eto, 11 godina, kad je bilo 11 godina. 11 godina, 11, 12, onda prolaze godina mi kao... Nije bre više 11, sad je 13, 14, sad je već 16, zeka je rekao 15, sad daš na 16. I sad, dobro, rano je jutro, nećemo zameriti, ali 16 godina. 16 godina, da, kad smo imali 10 godina, kad smo počeli da se bavimo. To vam je isto kao kad pitaju dete kao, koliko imaš godina? Kaže, dete, ne znam. Pa kako ne znaš koliko imaš godina? To se non-stop nešto menja. Tako da, eto i mi. Niko da se menja nešto, tako da nemamo pojma, ali uglavnom radimo. Od 2004. tu smo krenuli da se interesujemo za magiju i krenuli onako prvo spontano, polako, lagano i onda je krenulo već ozbiljnije i ozbiljnije. A recite mi, evo vraćam novčiće. O, hvala. O, hvala. Evo, dobro, uzet ću ih ja ovako. Omejci. Opa. Evo ih tu. Ovo se stvarno brzo dešava. Ili se ja još nisam dovoljno razbudila. Htela sam... Može. Uvek. To što si htjela, ajde. Ajde prvo da vas pitam. Htela sam vas pitam kakav vam je stav kad, na primjer, vas neko zamoli da otkrijete neki trik? Evo, sad ću ja da ti odmah kažem. I generalno, kako to... Kada nas neko zamoli da otkrijemo neki trik, nikada ne otkrijemo trik onome ko nije mađioničar. Svakom mađioničaru vrlo rado pokažemo i otkrijemo trik. Jer smo mi imali problem kada smo počinjali, retko smo mogli da dođemo do nekog... Novog trika. Pa da ti neko objasni, da hoće ti kaže. Uglavnom su ljudi rezervisani bili prema tome. I pošto smo imali takvih problema kada smo počinjali, mi sada mladi mađioničarima i oni ko stvarno želi da se bavi magijom i ko se bavi magijom, vrlo rado otkrijemo svaki trik. Znači... A onaj ko nije mađioničar, nema potrebe, bolje da uživa i da gleda, bolje da ne zna kako se radi. Da, svaka čast. Pa ništa onda, pošto sam toliko radoznala, ja ću očigledno stvarno morati u tu vašu školu. Naravno, naravno. E, onda kad postanem mađioničarka, onda ćete mi pokazati sve trikove. Tako je, tako. A da vidimo sada još jedan trik. Imamo ovde, kako ćemo da prepoznamo da li je novčanica prava ili nije? Ajde, kako? Znači, svi znamo. U pitanju je crvena, kažu narodci. Ima hologram, vodeni žig i naravno nit unutra. Međutim, ovi falsifikatori su napravili tako dobre novčanice da je teško provaliti da li je prava ili nije. Zato mi imamo hemijsku koja proverava da li je novčanica prava ili nije. Na koji način ona radi? Morat ću malo da ustanem. Je li ta novčanica prava? Sad ćemo da proverimo da li je prava. Evo viš, ovako uzmemo i probušimo. I napravimo rupu. A pošto je novčanica kod mene, teško da je novčanica prava. Međutim, ako dunemo malo... Možda proveriš. I sada čuveni. Ta-da! Ta-da! Novčanica je potpuno cela. Bez ikakve rupe. Da. Neverovatno, svaka čast. E, tako mi i asistentkinju našu ubacimo u kutiju, probušimo sa 17 mačeva, 18, 20, 30. Ali ona izađe potpuno cela. Dobro, kada bude nešto tako sa tim olovkama, na to pristajem. Ali one testere i noževi, to nikako. Pa zašto? To je najzanimljivije. Publici. Asistentkinja ovlaži nije, ali... Zato mi menjamo asistentkinju, svaki mesec šalimo se, naravno. Zeko, Pixi, hvala vam puno, hvala vam što ste došli kod nas u rano jutro, izveli ove trikove, hvala vam što ste najavili ovu humanitarnu akciju za decu, čuti i razumeti, posvećenu deci sa oštećenim sluhom.